Ovde žive od vajkada. Sa nama su prošlosti delili i dobro i zlo, a o njima se gotovo ništa ne zna. Vlasi, o njihovim običajima, kulturi i tradiciji, ali i problemima sa kojima se suočava ova zajednica. Saznaćete u serijalu emisija posvećenih Vlasima na Best televiziji. Poštovani gledalci, dobro veče i dobrodošli u još jednu emisiju Vlaški mozaik. Ova emisija biće možda malo drugačija od prethodnih zato što ćemo pričati o običajima i kulturi koji u Vlasi neguju. Pričat ćemo malo o vlaškoj magiji, biće reči i o običajima takođe koje Vlasi praktikuju kada su u pitanju vlaške svadbe. Saznaćete kako oni proslavljaju Božić, svoju krsnu slavu, koji su to običaji u pitanju kada je rođenje deteta nastupilo i još mnogo toga zanimljivog čućete u večerašnjoj emisiji od našeg gosta. Sa nama u studiju je Filip Paunjelović, istraživač kulture Vlaha. Gospodine Paunjeloviću, dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče. Gotovo da nema čoveka koji nije čuo po neku reč o toj vlaškoj magiji. Recite mi, veruju li Vlasi uopšte u magiju i odakle prosto taj izraz, vlaška magija? Vlasi veruju u magiju, međutim daleko racionalnije od ostalih ljudi koji nešto znaju o toj magiji. Vlaška magija je u stvari skup prastarih postupaka za lečenje, za održavanje zdravlja kod ljudi i kod svojih životinja, zato što je čovek nekada podjednako brinuo o sebi, o članovima porodice, ali o svojim životinjama, jer su one bile izvor opstanka. Vlasi su dosta neshvaćeni zato što se njihovom kulturom bavili ljudi na osnovu stereotipa, zatim posmatranja, bez ulaska u suštinu i zbog nepoznavanja jezika. Jezik je bio velika barijera. Tako da su i vlaška magija je dospela na taj stupanj mistifikacije da je sada ona nekako stavljena u prvi plan, odnosno na daleko viši nivo u odnosu na ono što Vlasi veruju. Vlaška magija u stvari proizilazi iz shvatanja sveta. Kod Vlaha svet ima tri dimenzije. To je ovde, gore i dole. Gore se nalazi Bog, sveci, nalaze se ljudske duše, zvezde i mesec. I sunce svakako. Sunce, znači sunce, zvezde i mesec. Ovde, to na zemlji se nalazi čovek sa svojim nevoljama, sa svojim patnjama, svojim životom, nalaze se biljke, životinje i pojedini duhovi. Dole, u onom trećem svetu, nalazi se stari Tartor, Tartor Albatren, znači starešina đavola, koji uglavnom žive u vodenim dubinama. Kada se vračara obraća, odnosno neki postupak primenjuje, onda se obraća pretežno gornjem svetu, a obraća se ponekad i donjem svetu. Zanimljivo je reći ovako kako se postaje vračara. Vračara ili bajalica postaje se posle snova, znači njoj, nekoj ženi ili muškarcu se u snu javljaju određeni sveci. Najčešće su Sveti Jovan i Sveta Majka Marija, koji su najverovatnije otelovljenje pramajke i praoca. Onda ih muče u snu i upućuju da mora time da se bave. U vlaškoj magiji ništa nema neracionalnog.
a narod kaže pomoći će onome ko u to veruje. Znači, ako verujete da će vam pomoći neka bajelica ili neki postupak, onda ćete imati od toga koristi. Ako ne verujete, nikome ništa. Znači, nećete ni otići kod vračare, kod bajelice. Naprimer, da navedem jedan primer. Jedne bajelice iz Podgorca, baba Stana Radenković, kod koje sam odveo i jednu novinarku iz lista Evropa 2005. godine, četiri stranice izašlo baba Stani u listu Evropa i posle toga je počeli su telefonski pozivi, i to meni, jer su se obraćali redakciji. Novinarka je dala moj broj telefona i posredovao sam u tome. Najviše se javljalo iz Užica, Šapca, Loznice i Beograda. Bilo i lekara. Ja sam ih upućivao na baba Stanu, dao sam njihov broj telefona i njen broj telefona i oni sa njom stupili u kontakt. Rezultate mi nisu poznati, zato što iskreno vam kažem, ja u to mnogo ne verujem. Baba Stana je rekla novinarki, kaže, slušaj sine, Srbi više veruju od vlasi u ovo moje bajanje. A ona je išla svuda, išla je u Kruševac, išla je u Kragujevac, dolazili su po nju, kaže, ja sam stara, pa su dolazili kolima po mene da im vratim vodu. Šta to znači? Tegoba neka u domaćinstvu ili u nekom licu i samo vraćanje vode je vraćanje poverenja i vraćanje svesti u prvobitno stanje. Šta one rade? Vi kad odete kod bajelice, vi ste sigurni da će ona da vam pomogne. Znači, sa ubeđenjem da ćete nešto naći tamo kod nje, neko znanje koje će vama pomoći. A ona traži da se javite tri puta, najmanje tri puta, da odnesete neke stvari, a između te tri seanse vi morate da se bavite nekim postupcima, što znači da se je svest, da ste vi koncentrisani na tu pojavu koju vam ona nameće i samim tim vi pomažete sebi da se vratite u prvobitno stanje. Znači, to je jedan psihički pot vrati u normalu. Jel svaka vračara, odnosno ta bajelica, radi bukvalno po istim principima? Da, sve po istim principima, samo ima različitih sadržaja u svemu tome. Ona nam je ispričala tada. Ja sam volio baba Stanu zato što je prilikom zapisivanja iz momenta je izgovorila celu bajelicu i bila je jako otvorena. Ispričala mi jednu priču, kaže, došla je jedna žena kod mene iz Zaječara jer, kaže, ne može da održi trudnoću. A jedan je čekao kola tamo i onda kad je bilo treći put kad bila kod mene, ja je pitam, koji ti je taj u kola? Kaže, to mi je muž. I ja izađem kod njega i kažem, slušaj bre, ti ne veruš u ovo moje bajanje, a ja ću da ti pomognem, ti ćeš da imaš decu zahvaljujući meni. A ti da vodiš malo računa o ovoj ženi. Ima da je voliš, bre, razumeš da je voliš, da je čuvaš. Zamislite, da li vam je potrebna lepša terapija od toga da treba da volite, da čuvate nekoga koga ste zanemarili zbog posla ili nekih drugih razloga. To je u stvari jedna sugestija, snažna i strahovita. Zanimljivo je, bajelice manje više, magija,
Ima i druga vrsta magije, to je ona vrsta koja se zove crnom magijom, gde se obraćaju onom donjem svetu. Međutim, i ta magija je za pomoć čoveku. Ja sam krajem 70. godina otišao kod jedne bajalice koja za vezivanje. A vezivanje je postupak oduzimanja polne moći. A posle postoji postupak za oslobađanje od toga. Ovaj iz radoznalosti da vidim šta će da bude. Primenjivani su katanci, lanci, verige, sapeti za konje, one što sapinju konji kada se štroje, i to sam da mi oduzmu, hteo sam da mi oduzmu polnu moć da sa ženom, jer to najlakše mogu da proverim. I verujte da uopšte nije delovalo, ali Baba Stana je lečila ljude od toga, od oduzimanja, znači vraćanje njegove polne moći. I to postoji, dakle. Da, ima, zamislite, to je sve je ovo objašnjivo, racionalno. Ljudi nisu imali ni klinike, nisu imali ni apoteke da se obrate, oni su morali na izvestan način da se leče. Ali, postoji jedan momenat padanja u trans. To još nije objašnjeno. O tome su pisali Mirča Eliade, jedan francuski naučnik, i profesor doktor Antonijević, akademik Antonijević. Međutim, to nije objašnjeno i pored toga nije objašnjeno. Imate čovek, žena, u određeni dan, kada je to njemu određeno, pada u trans. Njemu se smanji krvni pritisak, pada temperatura, telesna temperatura, ukoči se i vi odete kod njega da vam prenese o vašim mrtvima. Znači, on je medijum između onog i ovog sveta. Samo stavite ruku na stomak, na pupak, i zamislite svoje mrtve, i ona vam govori o tome. To je, mislim, to je neobjašnjivo. Danas se na vlaškoj magiji bogate razne lopuže i prevaranti uzimaju ljudima pare i nikome ništa ne pomažu. Nije samo u pitanju bajanje, to je i upotreba lekova, odnosno prirodnih lekova, biljaka, raznih masti. Pa jedan sused u Boljevcu koji je kao dete imao na čelu jednu ranu, stalno mu se uvećava, išao je kod lekara i to je pola godine vuko, i iz komšiluka došla jedna žena i kaže: jeli, šta je ovo tom detetu? Pa kaže: evo, nekoliko meseci se vuče, ne možemo da izlečimo. Kaže: sad ću ja da donesem nešto, idem do kuće da nešto donesem. Kaže, a to je obična masa nekim biljkama, premazano, i kaže, za nedelju dana je nestalo. Znači, ima znanja i van medicine, ali medicina je to odbacivala a priori i nije nikada prihvatila ta narodna znanja. Prosto ljudi verovatno moraju biti pažljivi ukoliko eto žele da se bave vlaškom magijom, a nisu stručni, da tako kažem. Ne bi smelo da baš svako eto pristupa tek tako olako i da se... Da, rekli ste da prosto postoje predodređeni ljudi, dakle, koji se time mogu baviti. To znači da ne može to svako da radi. Apsolutno. Ja sam ovo ispričao iz razgovora sa Baba Stanom Radenković. Jel ona još uvek živa? Ne, nažalost, umrla je 2006. godine, ali ta saznanja su iz razgovora sa njom. Tako da, ona mi je pričala da je mučena u snu, da je svake noći mučena i da su joj tekstovi bajalice sami dolazili.
pamet i onda je kao takva ona reprodukovala. Rekla sam na početku emisije da ćemo pričati malo više o običajima, prosto o vlaškoj magiji možemo jednu čitavu emisiju da razgovaramo. Vlasi su hrišćani, je li tako? I reci mi nešto više o tim običajima koji datiraju iz te, da tako kažem, iz tog predhrišćanskog perioda. Opišite nam neke od narodnih običaja, prosto da neguju, koji su to najznačajniji, da tako kažem, običaji koji postoje kod Vlaha? Pa, jesu, vlasi su pravoslavni hrišćani, ali jedan veliki deo, oni poštuju sve kalendarske praznike i kažu da ih ima 44. Oni 44 slave u toku godine, ali ima i niz drugih običaja i slava koje se prepliću sa hrišćanskim. Čini mi se da sve to iz straha, i jedne i druge slave od straha od prirode. Ja ću uzmem jedan običaj koji se zove Čumina pomana. Čuma je personifikacija kuge. Znači, nekada je kuga vršila pomor stanovništva i stoke i ljudi su morali da se na neki način odbrane. Čuma je jedna ružna, raspletena, krastava žena koja seje bolest. Ona ne ubija, ali seje bolest. U selu Bogojni su do pre 30 godina organizovali takav običaj. Jedino je u Bogovini, selu Bogovina, ostao. Sada ga ponekad organizuju i zabave, jer više niko ne veruje u te, hvala Bogu, ni čume više nema. Nema ni kuge, ali i pored toga ljudi organizuju zabave. Oni biraju jednu raskrsnicu, najmanje sa tri kraka, odrede čoveka koji će da bude glavni, kolačar. Odlaze na tu raskrsnicu i svako ponese jaja, sira, i hlebove, po jedan hlepčić okrugli, mali, to zato što se organizuje u Beloj nedelji, između malih i velikih poklada. Kog će dana biti organizovano, oni se dogovaraju, ali ne sme da bude sreda i petak, zato što se tada ne mrsi. A beli mrs može isto i u toku Bele nedelje da se jede samo blažnim danima. Onda, kad se okupe tamo, prostiru sve to na jednu prostirku, platnenu prostirku, postavi svako svoje, i onda nasred raskrsnice ubode se jedan štap koji ima krivinu, na njega zakače platno negde 50 puta 50 centimetra, vezanih krajeva kanapom, zakače, znači, na račku, i onda namenjuju to čumi. Evo da pročitam šta oni izgovaraju tada. Kaže: neka ovo bude čumi, da jede, da ide u kuće iz ljudi. Neka ide gde nikoga nema, gde ničega nema, gde petlovi ne kukuriči, gde psi ne laju, daleko od naše stoke, od ljudi. Neka ide daleko od nas. Na taj način su se verovatno ljudi borili protiv bolesti jakih, mislili su da će tako da oteraju, verovatno. Apsolutno, oni su se obraćali čumi, obraćali su se demonu i ovim darovima koji su tu izneli, to namenjeno je da bi jela, da ne bi dirala domaćinstvo, da ne ošteti ljude. A što se tiče Božića, on je najradosniji hrišćanski praznik. Kako se proslavlja Božić kod Vlaha? Jel postoje neki običaji koji su drugačiji od, da ih tako nazovem, srpskih običaja?
Šta se tom prilikom radi? Najpre priprema za Božić počinje božićnim postom. To je u periodu mratinaca, odnosno zvani Filipi na Vlaškom, koji traju nedelju dana, i četvrtog dana je božićni post i od tada ljudi počinju da poste. Uopšte se nije mrsilo do samog Božića. 40 dana obično je, traje božićni post, koji dan više ili manje, zavisi od dužine meseca, zato što su se Vlasi služili lunarnim kalendarom. Sam ovaj Božić, samom Božiću je prethodilo Badnje veče i Badnji dan. Na Badnji dan su muškarci odlazili u lov, a ujutru se jelo malo tikve i preko celog dana se ništa nije jelo zbog lova, da muškarcima ide u lov, da ide lov od ruke. Međutim, ne znam zašto je to, to je verovatno ostalo iz starina, zato što se Vlasi preterano nisu bavili lovom. Onda kad se vrate iz lova, naprave koljinde. To je štap koji je imao svaki muškarac i svako dete u porodici, tako što izbele leskov ili vrbov štap, onda koru obavijaju preko njega u spiralu, onda stavljaju na gar, onda pokriveni deo ostaje beo kad skinu, a onaj deo ocrni od gareži slame. Popodne, predveče, odlazi se u koledare, to koljindrijec takozvani. Koledari su bili obavezni da se okupe na jednom mestu, i to su bili samo muškarci. Odlazili su od kuće do kuće, vičući kroz selo Bereket, što znači Berićet, želja za selo i za domaćinstvo. Onda domaćin bi ih primio, deo tih koledara su ulazili u kuću, starešina koledara je koljindom džarao u vatru i izgovarao, kaže: dobar dan na Badnji dan, ali je bolji na Božić u dobri čas. Ovaca u toru, novca u novčaniku, krava na pasištu, svinja u oboru, jaganjaca, konjića, telića, prasića, roda na tavanu. I onda štapom dotakne tavan, zato što su nekada ljudi na tavanu kući čuvali kukuruz. Domaćin bi im podario jaja, sira, mesa, brašna, oraha, poneki klip kukuruza, ali svi su koledari dobijali po nešto. Tako obiđu celokupan reon. Posle obilaska reona odlazili su na, u kuću jednog od koledara, pripremali su večeru. Od namirnica koje su upotrebljive, one koje nisu, na primjer kukuruz i orahe, su mešali sa, dobijali svaku po nešto pomalo i to mešao sa semenom za narednu godinu, koje će biti sejano na proleće. A onda su odlazili, večerali, pripremili večeru, kačamak obavezno, večerali, veselili se ako je bilo tu dudučara ili nekog violiniste, i posle toga se razišli, odlazili kući. Kod kuće se ustajalo veoma rano, pripremao se kačamak i sir. Sir se jeo za zdravlje ovaca. To je bio rani, veoma rani doručak. Domaćica je pripremala ručak, to nekoliko hlebova, odnosno više hlebova, pripremala je ovaj meso, pekla meso u rernu ili u crepulji, ranije se u crepulji peklo, pa kasnije u rerni.
Zatim, pripremili su borendel. Červiš, mislim da je to červiš na srpskom. Mm-hmm. To se trbušina od svinje uzimala i kuvala, rastepkala se do te mere da se izmešala sa vodom, zatim se dodala krv, pa malo kukuruznog brašna i zaprška i to je bilo glavno jelo na Božićni dan. A što se slave tiče, kako Vlasi proslavljaju krsnu slavu? A, ja nisam napomenuo u vezi Božića mm-hmm. jedno. Ujutru postavlja se sofra. Ispod sofre se stavlja slama i jedna cerova grančica, a u malom izvoru uvode psa u kuću i tri puta ga prošetuju pored sofre i onda ga ispuštaju napolje, puste ga napolje. A što se krsne slave tiče, Vlasi slave sve slave koje se slave po kalendaru pravoslavne crkve. Ali slava se slavi za zemlju, za posed domaćinstva. Ako se u domaćinstvo unese zemlja koja je veća od polovine prethodnog imetka, onda se slavi i slava za tu zemlju. Ukoliko je manja, onda se samo namenjuje vlasniku, pokojnom vlasniku te prethodne zemlje. Zanimljivo je ovaj da se na slavu postoji jedan obred koji nije svojstven uopšte kod Slovena. To je metanisanje, klečanje, ljubljenje zemlje. Napravi se jedan hleb, mali hleb, prečnika negde 20 cm, zabode se sveća u njega, postavi se čaša vina i prostre se košulja ispred vrata, ali su unutrašnje strane, znači u prostoriju koji... Čija košulja, je li to bitno? To je muška košulja. Prostre se i onda čovek, domaćin, klekne na košulju, prvo se prekrsti, ljubi sveću, hleb i čašu vina, zatim klekne i ljubi zemlju i kaže: padam za dan današnji, za slavu, za svetog Nikolu, na primer, zatim za sunce, za mesec, za zvezdu Danicu, zatim za zemljin stožer, jer se verovalo da zemlju drži i jedan stožer, zatim pada se za kuću, za domaćinstvo, za zdravlje stoke, za imovinu, zatim za članove porodice, za kuma i kumicu, za babicu, odnosno ženu koja je detetu sekle i vezivala pupak, zatim se za svakog gosta i za sve njihove članove porodice. Znači, mora da se klekne 44 puta. Za to vreme jedan od gostiju iz jedne posebne pogače kida po jedno parče i broji. I sad kad stigne pri kraju, kaže: pogrešio si, ajde iz početka, ali to je samo šala. Ovo što se kida, to se daje stoci. Izmeša se sa jarmom i da bi se ona dobila deo slave. Kažete? Pa interesuje me sad da, kad je u pitanju rođenje deteta, ne znam da li ima možda za slavu još neki običaj koji je jako različit od naše. Nije različito, sledi rezanje kolača, ali treći dan slave je za mrtve. Znači, prva dva dana se ne namenjuje mrtvima, samo slavi, a treći dan je za mrtve i hrana se namenjuje mrtvima. A šta je sa rođenjem deteta? Koji sad tu običaj postoje?
Znam da do 40 dana se sad to možda nešto razlikuje. Pa, o zaštite ploda u majci postoje određeni postupci koji upućuje majku da se čuva od posledica. Naprimer, ne sme da nalaže drva sa vrhom napred na vatru, zato što će dete da se rodi sa nogama napred. Onda ne sme da šutne mačku ili psa, zato što će dete biti dlakavo kao pas ili mačka. Onda ne sme da ukrade voćku, zato što će na telu deteta da se pojavi fleka, beleg u obliku te voćke. I to će da nosi do kraja života. Ako slučajno i pogreši majka, trudnica da to uradi, ona brzo spušta ruku na zemlju i tako sa sebe prenosi na zemlju. Znači, zemlja preuzima njene propuste i njen greh. A kad se dete rodi, sad postoje neke običaje možda kad se unosi u kuću ili ne? Prvo da vam kažem da su se vlahinje porađale stojeći. Samo u prisustvu svekrve, majke i još neke žene koje je umela da porađa. Ja vam sve ovo govorim do 60. godina. Posle 60. godina je sve promenjeno. O 60. godina se žene ne porađaju više kuće, porađaju se u domovima zdravlja, u bolnicama. Tako da je sve ovo što sam govorio veoma staro i daleko od današnjeg, od današnjice uopšte. A vlaške svadbe u kojoj se meri razlikuju od tih koje su se organizovale 60-ih i pre toga? Jel mogu još nešto da kažem o detetu? Recite. Babica, to se zove se Moaša, ona je iz rodbine, iz neke po bočnoj liniji. Ona je obavezna da preseče pupak, da veže pupak detetu, onda da je obavezna da okupa prvo kupanje i prvo prvi povoj. Ona donosi povoj. Vodu sa prvog kupanja sipaju na voćku, na koren jedne voćke, obično jabuka petrovka, jer se kod jabuke petrovke i kasnije neki obredi obavljaju. Otac i muški mogu da vide dete tek posle prvog kupanja. U vodu prvog kupanja stavlja se gušćije perje da bi dete ne bi bilo zimogrožljivo. A povoj za jedan kraj ugao povojnice vezan je kanapa, na kraju kanapa se stavlja tamjan i novčić i crveni konac. Tamjan se stavlja da bi zaštitilo dete od zlih duhova, novčić da bude vredno kao novac, a crveni konac od uroka. To bi sledeće pitanje. Za vlaške svadbe, u kojoj se meri razlikuju, da li danas Vlasi neguju te običaje koje su ranije postojale? Koji su to običaje za vlašku svadbu uopšte karakteristiki? Danas se vlaška svadba ne može prepoznati od bilo koje svadbe na teritoriji Srbije. Znači, kod pravoslavaca, mislim kod pravoslavaca. Znači, svadba kod Vlaha se danas poistovećuje, isto organizuje kao kod Srba. Ranije je to na sasvim drugačiji način. Evo, ja imam nekoliko fotografija. Prvo, ako je moguće da se pokaže kako je izgledala mlada, kako se mlada oblačila. I ako je moguće, ja bih ispričao postupak svadbeni.
svadbi predstoji dogovor, pa prosidba, pa tek onda svadba. Na dogovor se ide mladoženja i njegovi roditelji, a posreduju obično kumovi, posreduju ljudi koji su ovako vični tome i koji imaju, koji su iz rodbine. Kad se ide kod mlade, onda se iskaže namera i pre svega devojka se pitala da li hoće da se uda. Kod Vlaha se brakovi sklapaju svetskog rata između 22 i 25 godina. Devojka je mogla da ima 20 do 22, a muškarac 25 godina. Prvi svetski rat je izmenio sve to, gubitak muškaraca uopšte i kao radne snage, izmenilo je i prinudilo da se sklapaju maloletni brakovi. Znači, kad se ide u kuću kod mlade, pita se mlada da li hoće, da li ju se dopada momak, da li hoće da se uda, da neće da se uda, onda od dogovora nema ništa, vraća se kući. Ukoliko ona pristane da se uda, onda za tog momka, da ako se on njoj dopada, onda tek posle toga se posluži rakija. Za izvesno vreme ide se u prosidbu. U prosidbu isto idu mladoženje, ide po neki svirač i onda devojci se stavlja ovo na stavlja se na potiljak, to je obeležje da je ona isprošena. Ona to nosi do svadbe. U periodu između prosidbe i svadbe druže se prijatelji, to je jedan period ispitivanja, ali mladi nisu spavali zajedno. Bilo je zabranjeno do dana svadbe da se spava, da budu zajedno. Svadba se organizovala tako što se u subotu je obavezno nedeljom organizovana, zato što je subota dan za mrtve, a nedelja je Božji dan i on je tada se priređivale svadbe. Znači, u subotu uveče, u prvi mrak, odlazilo se kod mlade, tamo se veselilo, ima preuzimanje mlade, ako ima vremena, ja ću to da ispričam, ako ne, ostavit ću za drugi put. Onda se odlazilo u toku noći izjutra kod mladoženja u kuću. Mlado je čuvao dever, a to je bio jedan njen brat po bočnoj liniji, ili brat od tetke, brat od strica, od ujaka. On je bio celo vreme sa njom. A onda se odlazilo na prepodne, pre što gosti dolaze, organizovala se valjit u goviji. To, kako su mi rekli istraživači, naučnici, da je to čin venčanja. Išlo se kod Jabuke Petrovke, postavio se jaram, onda se mlada se je sedela sa leve strane, jer kod Vlaha važi prvenstvo muške strane, znači desna strana je pripadala muškoj strani. Uvek je mlada išla, hodala i sedela sa muževljeve leve strane. Onda posle toga se upregnu, opali se kubura da bi se otkinula jedna grana, upregnu se mladi u jaram i onda krenu nekoliko koraka, kumih šiba ovim prutom. Nakon toga, i odbacuju, oni odbacuju jaram, nakon toga ulaze u kuću.
u kući ih čeka mladuženjina majka i njoj mlada liže med sa dojke, što je simbol da nju on, ona mladu uzima za kćer. Posle toga ručak donose se u dvorište, njene stvari, ručak i posle toga veselje. Jesu vlasi danas svesni koliko bogatstvo prosto leži tih njihovim običajima? Jer iz vaše priče sad saznajemo da oni to uvek rade iz nekog razloga, bilo koji običaj, dakle, vezan za nešto u što oni veruju. U kojoj meri vlasi danas poštuju te običaje i da li je većina tih običaja zaboravljena? I zbog čega? Ovi običaje koje sam sad opisao i ovaj prethodni i ovaj o svadbi i slava je veoma uprošćena, oni više ne veruju to. Oni, život ih nosi dalje i oni polako izostavljaju taj duhovni prtljag. Više samo u kultu mrtvih se deo običaja čuva, ali i tu ima izostavljanje mnogo improvizacije. Sada se hlebovi pripremaju u pekarama, a obredni hlebovi, glavni hlebovi na pomani su srž verovanja Vlaha. Oni imaju simbole koji u pekarama znaju ili ne znaju, ili stavljaju reda radi. Ima 44 simbola, od kojih se većina mogu da nađu u Vinčanskom pismu. Ti simboli se mogu naći u Vinčanskom pismu. A zašto 44? To me interesuje. Zašto baš taj broj? Zato što postoji 44 svetaca koje oni slave. Postoga znači. Da. I mogu možda državne institucije, kulturne institucije prosto da pomognu da se ti običaji, da tako kažemo, čuvaju, da ne dođe do izumiranja totalno, ili mogu možda da se malo više potrude? Država nije dužna da vodi račun. Država je dužna da stvori uslove za negovanje običaja. Bilo je reći o tome da se u opštinama, u svim opštinama u Srbiji, u kojima su vlasi većinsko stanovništvo, da se otvore domovi kulture. Onda bi tu bilo uticaja na negovanje kulture. Ali problem je u tome što narod više ne veruje u ono što je nekada verovao. Znači, osnova njihova, duhovna osnova je izgubljena, izbrisana. To je problem. Eto, možda bismo mogli sa nekim savetom prosto da završimo emisiju, nam je još svega par minuta ostalo, da eto, vi kao jedan istraživač kulture Vlaha prosto, ne znam, savetujete, apelujete na ljude da se pridržavaju možda svojih običaja, jer je to lepo, znate. Mogu da kažem ovo, da je posle 70. godina ukinut pripremni razred u školama, gde su deca učila srpski. Posle ukidanja pripremnog razreda, roditelji su učili decu, svoju decu, da govore srpski. Znači, od malih nogu govorili srpski. Sad, babe i dede, svoje znanja, zato što na srpskom drugačije zvuči ili nikako ne zvuči. Unuci sa babama i dedama nemaju komunikaciju. Tako je, se gube i običaj, tako je izgubljena usmena pripovedačka kultura, koja je strahovito bogata, međutim je sada potpuno izgubljena. Znači, više niko ne ume da ispriča jednu priču, zato što babe i dede nisu imali kome da pričaju, ne umeju, bez reprodukcije se zaboravlja. Tako da je sve to otišlo u zaborav. Sada, šta bi trebalo? Da paralelno sa srpskim roditelji uče decu maternjim jezikom. Eto, hvala vam puno na večerašnjem gostovanju. Nadamo se da smo bar malo uspeli da gledaocima približimo te običaje koji su, kako vi kažete, bili negovani sigurno do 60. godina.
prošlog veka, ali eto, nažalost, mnogi od njih su izumrli. Hvala i vama, poštovani gledaoci, što ste ove večeri bili uz Vlaški mozaik i naravno ostanite uz Best televiziju.